pesmu, tako da se to njima dopalo, eto, doneli smo nagrade. U tom klapskom pevanju dominiraju klape iz Hrvatske, Crne Gore, odnosno iz tog, da kažem, bokeljskog kraja. Ima tu klapa iz Bosne, prošle godine je bila jedna klapa iz Slovenije i eto mi. Član grupe Konstantin Bojan Stanković ističe da su im nagrade koje su osvojili posebno drage, jer je konkurencija bila prilično jaka s obzirom na to da su se takmičili sa sastavima koji su pravi majstori u pevanju klapa. I oni su se, da kažem, iznenadili kada su čuli naše pesme, mada smo ove godine imali jedan lep komentar. Gospodin Kraljević koji komponuje za te hrvatske klape, mada je on, da kažem, stari vuk koji je završio akademiju u Beogradu još, ne znam, još na bivšoj Jugoslaviji, još tamo možda 70. godina i poznaje uopšte tu balkansku muziku. Ovako on se obradovao prvo što uopšte mi pevamo i pevali smo njegovu pesmu, odnosno njegove dve pesme i imali smo, da kažem, jednu pozitivnu kritiku sa njegove strane, da je to sjajno, odlično i on nas je naravno prošle godine i ocenio sa visokom ocenom, bio u žiriju. Tako da, eto i ove godine smo potvrdili taj, da kažem, kvalitet. Bojan dodaje da je ovo druga godina kako nastupaju na festivalu Klapa u Perastu. Prošle godine na jubilarnom 10. takmičenju Konstantin je osvojio 5 nagrada u dve kategorije. Znači nam naravno ta nagrada, već odmah kad smo došli tamo, ljudi su nas zapamtili od prošle godine, imamo dosta već i nekih kontakata i dosta prijatelja, tako da znači ovako vrlo jedna lepa satisfakcija za budućnost. Na festivalu je u takmičarskom delu nastupilo 20 klapa, 7 ženskih, 5 mešovitih i 8 muških klapa iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Ovogodišnji međunarodni festival klapa u Perastu održan je u okviru međunarodnog festivala Kotor Art od 3. do 5. avgusta. Požar na Svetoj Gori na grčkom poluostrvu Halkidiki na udaljenosti je oko 3 km od manastira Hilandar, koji nije ugrožen vatrenom stihijom.